Na poziv koji je usledio iz kabineta gradonačelnika Kraljeva, televizija Melos je danas posetila porodicu Jovanović iz Mrsaća, o kojoj smo već izveštavali u dva navrata nakon poplava u kojima je porodica pretrpela veliku materijalnu štetu. Na naše iznenađenje, Milanko Jovanović je danas pričao sve suprotno onome što je govorio 26. juna i 2. jula, uz to navodeći da televizija Melos širi dezinformacije. O čemu se zapravo radi, pogledajte u prilogu koji sledi. Gradonačelnik dr. Predrag Terzić danas je posle više od mesec dana prvi put obišao porodicu Milanka Jovanovića iz Mrsaća, o čijem je slučaju televizija Melos izveštavala u dva navrata, nakon što je pretrpeo veliku štetu uzrokovanu poplavama koje su nedavno pogodile teritoriju grada Kraljeva. Očekivali smo da će gradonačelnik pričati o pomoći koju je grad spremio za porodicu Jovanović, ali se ispostavilo da je poziv medijima iz kabineta prvog čoveka Kraljeva poslat iz drugih razloga. Medijima se obratio Milanko Jovanović, koji je žargonski rečeno osuo paljbu po televiziji Melos, za koju kaže da je u svojim prilozima širila dezinformacije i laži vezano za njegov slučaj. Podsećanja radi, napravit ćemo jednu paralelu šta je Jovanović govorio danas, a šta prethodna dva puta kada ga je snimala samo televizija Melos bez predstavnika lokalne samouprave. Ja sam uveče, kad sam nas postradio, predsednik Borac je zvao istog trenutka predsjednika pijace, direktora Dragana Vulića Caneta, koji mi je izašao u susret. Ja sam smešten sa mojom suprugom u hotel Olimp. On mi je donao delo i trenerke i papuče, ništa nisam imao, znači sve je odnela reka. Moja majka je zbrinuta tada ko sestre u Goričanje. Znači to je bila prva pomoć od boraca, od direktora pijace Dragana Vulića i od štaba. 10.000 sam dobio od Centra za socijalni rad, paket od Crvenog krsta, jedan i drugi, znači od lokalne samouprave. A ovako su Milanko i njegova supruga govorili 26. juna o istoj stvari. Niko ništa, niko nije dolazio od njih, znači. Niko nije dolazio iz lokalne samouprave, ja sam insistirao, ali... Jesam razočarana i ja sam bolesna, imam svoju ritmiju što pijem lekove i svaki dan ideš da skračuješ, a ne znaš gde ćeš i on mi samo kaže polako, a ja ne mogu da se smirim. Jovanović je danas takođe kritikovao i gest Milana Stamatovića, koji je onako ljudski došao pre par dana da ponudi pomoć u izgradnji bedema, koju ovaj nijednog trenutka nije odbio. Čekajte da vas pitam nešto, kad je bio Milan Stamatović, prihvatili ste njega? Ne znam ja ni ko je, znate, pomoć, nije mi donao ništa, znate. Ba bedem, oni, znate, ovaj bedem, ja ga prvi put vidim u životu, njega, tog Milana Stamatovića, ja ne znam ni ko je on, znate. A sada da podsjetimo naše gledaoce, a i našeg sagovornika, šta je bilo pre samo 8 dana i kako je tada govorio. Htio bih da se zahvalim svim dobrim ljudima dobre volje, da se ovo odradi jednom da bi mogao mirno da spavam, jer ja sad ako ovaj bedem se ne odradi, jer ja ne znam gde ću odade, ja nema gde da se selim, ja živim na selu, grad, poštujem, ali volim svoje selo i mjesto i tako dalje, znači. Ja se zahvaljujem ovim ljudima, svi koji dođu da mi pomogu, znači, veliku zahvalnost dugujem, znači, svime koji priteknu u pomoć, a pogotovo sad bedem da se to odradi. Ovako nam se vraća, a to će objaviti i televizije, kojih do danas nije bilo, a sjatile su se jer je danas tu bila i vlast. Neki ljudi izgleda definitivno nemaju ni obraz ni dostojanstvo. Ima narod jednu mudru izreku koju citiramo na kraju. Hrani kuče da te ujede.